Osim onih seksualnih prava, postoje i, kako se zove, ta konvencija o seksualnom zadovoljstvu. Ti znaš smo mi potpisnici toga. Šta je to? Konvencija o seksualnom zadovoljstvu podrazumeva da to spada u deo ljudskih prava. Šta u sled parkića manijak može da uzme i da se časka? Ne, nego ti imaš suprugu, jesi oženjen? Nisi. Kada se budeš ženio, potpisuješ tamo papir jedan, ili tako? Potpisuješ uopšteni papir. Ti si potpisao da si saglasan i sa ljudskim pravima. Ljudska prava su podrazumeva. Nema seksa ako neko neće, ti ili on. Ali, šta ako ona nije zadovoljna sa tvojim potencijalom? I to tako traje. A ti ne umeš, ne znaš šta ćeš da radiš. Šta, moram trećeg da zovem po zakonu? Ne, ona po zakonu ima pravo da te tuži i ti nemaš pravo na razvod, a ona ima pravo na seksualno zadovoljstvo. To čini ta konvencija. Znači mogu komšiju da zovem? Možeš da zoveš komšiju. I to bez da se brak rastori. Pa to je taj paradoks. O tome ti pričam. O kojoj pravnoj državi oni pričaju? Jer o toj pravnoj državi. Oni nisu normalni šta pričaju. Oni pričaju o paradoksalnoj stvari, da pravni sistem funkcioniše.